Ciebie wypasa, czystnik nadamu niższe. I do kci jedna się dni, raz i będzie mieli syn, mam twoją pomodlicie. A kada muzyk jest łuk, da zawrnił kruk, po to dar na tyle czesz dość. Bez jedno czarny, lecz od raz na ciebie, moi modlił, a priča o Aladinu i čarobnoj lampi, pa da pogledamo. Ko se usudio pristupiti pričini čuda? Samo dijamant, osoba dobrog srca može ući. Svi ostali će biti uništeni. Idi, ti ćeš mi uzeti tu lampu. Jago, ovo je već treći seljak kojeg je pećina pojela ove sedmice. Kako ću ikada postati sultan bez te lampe? Lampa, lampa, lampa! Koliko seljaka moramo žrtvovati da bismo pronašli tu glupu lampu? Pa dobro, taj seljak je očito bio malo bezvrijedan. Uhvatite tog uličnog štakora! Na tebe sam, gospodin ulični štakor! Naspok još dalje od gladi, ne znat ni sam ni na put. Kradem samo robu potrebnu, više manji sve. Korak sam iz predvojnika, život baš mi je lijek. Njih ne zanima u prazan džep. Kogo ološ zakon pod noć? Vidimo se poslije. Da neću poći kako sam. I u najkrašu nebolji je nova. Najveći je. Nemoj to se nadira. Pa za nije slada. Sati ulični štakora, ne osobaj poput vas poput mene. Pa slušajte vi malog vagabunda. Kako ona nama naređuje, pa pomislite da je ona princeza Agrabaha lično! Ja jesam princeza Agrabaha i naređujem vam da ga pustite odmah, ili ću vas sve prijaviti. Stotinu izvinjena vaše visosti, mi smo samo slijedili naredbe. Ja sam dječakov otac. Ne, on je dječakov. Ja dječak, ono... Ovaj dječak je... Osoba dobrog srca i... Vjerujte mi, šta god da je uklanjam, upravo poklonio bi to samo siromašnjima. Evo, ovdje možete pronaći nekoliko zlatnih dukata za vaš naporni rad. Znao sam, postojica, kako prijatno. Aladine, konsultovao sam se sa drevnim proročanstvom. Ti si osoba dobrog srca. Ti si dijamant. Da, pobjeri se. Ili se... Izgubi! Dijamantni dječač! Ko se usudio pristupiti pričini čuda? Samo dijamant, osoba dobrog srca može ući. Svi ostali će biti uništeni!
da pusti lagano kući odmah. Da bijemo namio. Naskok! Neko priča tepeski, ja ga apsolutno nešto. Izvoli. Šta se lampu? Da trljam lampu. Pa što mi ona nije tako rekao? Sa ono nešto prašno. Prije nego što sam odlučio da žrtvujem svoju slobodu za 10.000 godina provedenih u toj lampi, da...